Dosta ljudi. Danas, kao što vidite po naslovu klipa, danas bežimo iz zatvora i malo ćemo da pljačkamo banke, dijamantarnice, ima da ubijamo superheroje i da postajemo super zlikovci, ali to u ostalim epizodama, ako vam se ovaj serijal svidi. Naravno, došla je nova sezona u Mad City, tako da sam morao jednostavno da snimam ovaj klip. A vidio sam na dosta drugih youtubera sada snima ovo, i ne samo naših, nego i, mislim, ne samo ovih stranih, nego i naših baš dosta. I već smo našli kanap, tako da run! Run away! Brate, ljudi, ovo je bilo za malo da sam pao. I sad ću malo da se zezamo s policajcima. E, inače da, promenio sam skin, pa ako vam se svidi, pokazat ću vam ga posle. Ako vam se svidi, super, ostavit ću ga, ako ne, onda ću vratiti oni neki stari. E, a možda i vi možete da mi napravite skin neki. Pišete u komentare kako daću, znači na Instagram ću da vam pošaljem moj lokir što se toga tiče, pa vi vidite i vi mi napišite ako hoćete neki skin. Ej, da, sad sam zaborao da kažem. Ako se nisi subscribe-o, ja ne znam šta čekaš, bacite subscribe dugme. I zapratite me na Instagramu, znači evo vam moje ime Instagrama, ovdje preko ekrana. E. I sada idemo u našu bazu. A izvini, molim te, Bato, bukvalno sam te stigao, znaš koliko si pre mene krenuo. E, tad sam se zbog njega slopao. Znači, trenutno je noć, pa ništa sada ne radi. Ali kao što vidite, ljudi, ja imam preko 167.000 para, što je jako dobro. Uđebim ti, mamu. Retardirano. Ne, ne detaljišim. A ja sakupljam 250.000 za avion. Inače, drugo mi jedan rekao, da ako imate onaj avion od 250.000, ne znam kako se sad zove, bukvalno nikako ne koristite njega u zatvoru. Zašto kao tu baguje nešto, nemam pojma. To mi on rekao sad, da li je to istina ili nije istina. Probat ćemo kada sakupim pare. Tako je, sad idemo da uzmemo oružje neko i da se pripremimo za pljačku. Ej, da, i da se obučemo. I evo mog skina, kako vam se sviđa, ljudi? Nadam se da vam se sviđa, kao što sam već rekao, u Instagramu postavit ću story mog lokera, pa vi mi pišite. Prvo mi napišite, brate, ne znam što pričam, znači, prvo mi napišite u komentare da li vam se sviđa skin, a onda, ako vam se ne sviđa, napravite mi skin, neki od lokera moga. Šta imam u lokeru, zašto neću sigurno da kupujem više ništa, pukao sam sve robuxe, ovako me. Mamu ti tvoju, a ti ćeš u meni da bušiš gume, e pa oši... Šta? Lika, bukvalno... Šta radi ovaj batica? Ti ćeš u meni da bušiš gume? Pizda ti materina. Ladno mi probušio gume. O, mamu ti jebe. Spawn! Dirt bike. Brate, ovaj TV glasa na... Sad me mrzi da ustajem da stišavam to. E, inače, ljudi, ovaj predobar auto koji se zove naj... Puši kurac. Znači, Knight Rider se zove, ali je isto tako i prebrutalan, a i preskup. Znači, 4 miliona ovih dolara kao... Sad ću da mu probušim gume samo zato što je preskup.
Ma ko će bre sve kuplja? 4 miliona dolara, pa niko nije toliko lud sem mene, mamu ti tvoje neće da mu pukne guma. A šotka je što se guma tiče, ako hoćeš da ripaš gume, bukvalno vam je šotka najbolja. Oj, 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 oj. Znači neko me roka, ne znam odakle, vraćam se u bazu. A to je ovaj šupak. To je ta šupčina, brate, lik. Liče, ostavim na miru, mamu ti tvoju. Znači, ja već je ustranih 5 minuta, cijem klip i nema pljačke. Ok, ljudi, evo nas, u nekom kazinu smo koji ćemo sada opljačkamo. Ali, naravno, moramo i parkour da uradimo. Ko je prelak, ajde aktivirajte to bato i bum, upali smo. What the fuck are you did? Fucker. Ja koliko mislim ove 6000 najviše što možemo ovdje da dobijemo iz ovog kazina. Evo nas ljudi, opljačkali smo maksimalno koliko smo mogli i sada begamo. Begamo u našu bazu koja je fazim preko puta. Odmah. This is so intense. No it's not, what the fuck are you doing here? Mim. Ne znam zašto mi je ovo trebalo, ali eto, moram da se izdujem jednostavno. Ej, da ljudi. Zaboravio sam da kažem srećan polazak u školu, znači za 2 dana je škola u ponedeljak. Nadam se da ćete da uživate, da će da vam bude dobro, ali meni nažalost neće da što krećem u 5. razred, jebi ga sada. 5. razred je u stvari najteži, zato što tu dobijaš hvala 2 predmeta, ne više od 2 predmeta. I sada će meni to da bude baš teško, a u 6. razredu isto dobijamo još jedan predmet, nisam tačno siguran koji, i u 7. isto. Pa sad, uživajte još koliko možete ova 2 vikenda, ja ću da uživam koliko ja mogu, ima da uradim. Ako ne sutra, onda preko sutra stream jedan, kao za polazak u školu. Tako da obavezno se joinajte na my stream. I sad ću samo da opljačkamo ovu banku i to je to, mnogo serem, a i klip treba da mi traje 10 minuta. Samo pa, ništa pozvame. Let's go. I bum, ljudi, sef je otvoren. I sad ću da vam se javim kad budem zakupio pare. Ok, ljudi, evo, uzela sam pare. Ali vama je ovo bila prosta sekunda. Meni su ovdje dolazili jebeni heroji. Znači morao sam da se izbavim nekako, ali nisu imali nažalost kristale, da im uzmem kristale pa da im uzmem i super moći od dela. Sad ću samo da uzmem ove 2000 još što ovdje ima u ovim ATM-ovima, idem u bazu i tu ću da završim klip. Ok, stalo mi je na pola pakovanja, ne znam zašto, hajde brže. Ok, to je to. Sada, motori, motori, matari. Znači, to mi je bukvalno bio omiljena pesma dok sam bio manji. Ne znam zašto, ali jednostavno mi se najviše dopadala ta pesma, tada ta vrsta muzike. Iako sam bio mali još. Znači, fazno sam to slušao dok sam išao vrtić. Kao da sad nisam, ali i baš sam našao da ovdje parkiram.
Ok, ljudi, ništa, to bi bilo to od ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, obavezno bacite like i subscribe i shareujte ga sa